Interesuje me koliko je naše društvo tolerantno prema drugim nacionalnostima, drugoj veri. Pa naše društvo je bilo zaista iznad proseka, možda u vrhu tolerancije, što ti klimaš glavom ili vi, a ti govorim ti jer si stvarno mlad i lep i divan. Hvala. I drago mi je što si tu i što sediš i pričaš sa mnom. Ali je zaista moja generacija ne pamti uopšte da je ta reč postojala, to je bila jedna prirodno stanje, to uopšte nije dolazilo u obzir da se razgovara o tome da li je neko crn, žut, zelen, koje boje, koje vere, što je najvažnije. A to je uradio Tito, on je to dobro uradio, ja nisam nikakav ljubitelj njegovog režima i nisam volela uopšte taj režim u kome sam živela, ali je to savršeno uradio, on je posle rata zabranio da uopšte se govori o verama, dakle sve nacionalnosti je ukinuo, prosto je ugušio. E sad možda kad je sve to popustilo, možda je to buknulo u nekoj svojoj bolesti baš jednom neprirodnom merom i mi smo postali jedno društvo koje je puno netolerancije, to je prosto strašno i verski i seksualnih netolerancija i rasnih i prosto smo skoro postali stvarno rasisti, ali što kažu ono u srcu mislim da smo mi i dalje ono dobri i da u stvari ne primećemo, ali eto kad nas dovede situacija dotle mi postajemo zli.